bio još jedan. Ovo je drugi kut. Jo, eno Kamile, su ono Kamile Boško. Da, Kamile. Ovo je drugi mogu. Momčo, šta kažeš? Pojeo je. Pa nema veze. Pojeo je tvoju, ovaj jabuku. Pa nemam ni, E, sviđa mu se, vidi, traži da li ima još jabuku. A on najviše voli da jede jabuku. A ovo je ženka, vidiš da ima dve sike dobro.